Za privredu okrugu dolaze bolji dani. U Kruševac dolazi nemačka firma Kromberg i Schubert, koja će zaposliti 2.500 radnika, naveo načelnik Rasinskog okruga Branislav Vesić. 2.500 ljudi, kad primi platu od 30.000 dinara, to je mesečno 75 miliona nove, sveže, platežno sposobne tražnje. 75 miliona dinara svakog meseca, platežno sposobna tražnja. Te pare neko treba da uzme kroz usluge, kroz trgovinu, kroz proizvode i tako dalje. Nije to znači samo 2.500 novih radnih mesta inicijalno zaposlenih u nemačkoj fabrici. To je još najmanje 20% od tog broja novih radnih mesta u pratećim delatnostima koji treba od tih zarađenih para, od tih 75 miliona, da i oni žive. Znači, ta cifra je mnogo veća. A ako imamo u vidu da Henkel naredne godine pravi novu fabriku, da Cooper Tires pravi novu fabriku u dve hale, da i tu očekujemo par stotina ljudi novog zapošljavanja, onda da tu istu moju matematiku primenimo na njih. Ako nam se ostvari velika želja, a verujem da hoće, da Tatra uđe u 14. oktobar, kupi deo, ako ne ceo, i naše su procene da oni treba da zaposle oko 900 do 1000 ljudi, pa dodati još tu platežno sposobnu tražnju, znači koja nije samo njihova plata, nego i što će drugi da uzme od njih para, to je već ozbiljna cifra. Ozbiljna cifra je to i za grad. Grad se dobrim delom finansira iz poreza na lične dohotke, na plate. Gradska kasa, gradski budžet bit će mnogo bogatiji nego što je sad, a to opet znači nastavak infrastrukturnih investicija, mnogo bolji grad, mnogo bolji uređeni grad. S druge strane, ta nova radna mesta koja su namenjena pre svega mladima omogućit će nešto drugo. Da se ti ljudi lakše odlučuju da se žene udaju i krajnji rezultat biće konačno pozitivni natalitet i pozitivni priraštaj. Prema Vesićevim rečima, jedan od važnih segmenata koji treba da prate privredne aktivnosti je stručni kadar i zbog toga je izuzetno važno uvesti sistem dualnog obrazovanja kako bi se školovali kvalifikovani kadrovi za potrebe privrede. Već nam nedostaju gumarski tehničari i gumari, za kojima je jedan naš ozbiljan partner, Cooper Tires, praktično vapi, nema više koga da zaposli. Oni su prošle godine primili 80 novih ljudi, ne prošle, ove godine, u zadnjem talasu 80 ljudi, jedva su ih našli i dobar deo njih prekvalifikovali. Dualno obrazovanje treba da rešite probleme. Radovi na regionalnom vodovodu traju već 20 godina, ali su u poslednje dve intenzivirani. Sad smo praktično došli do samog Ćićevca. Da nije bilo jedne havarije, a to je pucanje jedne cevi velike, koja je usporila proces za nekih desetak dana i po mojim informacijama taj novi deo, nova cev se formira, pošto morala je da bude napravljena po nekoj specijalnoj meri, montira se sutra. Ako to funkcioniše kako treba, mi ćemo vrlo brzo da vodu dovedemo do Ćićevca. Tačniju prognozu kad će Ćićevac dobiti vodu ne mogu da kažem u ovom trenutku, jer to zavisi od kvaliteta vode. Iskreno, da budem ja siguran da ćemo to sigurno da obavimo pre nove godine.